Kad može Predrag Saša Danilović, može Srđan Saša Dinčić, nema veze. Pre nekoliko dana sretnem komšiju u hodniku zgrade, nešto se onako usput našalim, kaže on, ne komšo, da je ovo prava država, ti bi mogao da živiš od tog svog humora. Pa rekao, ja živim od toga. Kaže on, je li bogati? A da, zbog vas što se zajebavate, država i propada. Nigde tu sreće, nigde radosti nema. Jer su ljudi nekad skloni tako da razmišljaju. Evo sad, na primjer, pre neki dan sam pročitao u novinama da su naučnici ustanovili da je produžen životni prosječan vek u Srbiji za 2 godine. To je lepa vest, juhu, živimo duže, milina. A opet postoje neki ljudi koji su na to rekli, pum, majku mu, de baš sad da se produži kad nam je nikad gore uviš. To su oni ljudi što kad mu se pohvališ, što uvijek od pozitivnog naprave negativno, kad mu se pohvališ, je, prestao sam da pušim nakon 20 godina, to je ono što ti kaže, a ja, a ćeš sad da se ugojiš ko svinja. I onda on to tako zagadio te svojom negativom, pokupio se i miran, otišao kući, a ti uzeo paklu cigareta i progutao da se ne ugojiš. Tako i moj komšija. On nema pojma čime se ja u suštini bavim, ne zna ništa o stand-up komediji, još manje zna ništa o državnim pitanjima, o ekonomiji zna tek toliko da u prodavnici nećeš ovako, hoće kusur. Ali eto, rekao, čisto razgovora radi, malo progunđao i nastavio svojim putem dalje. Njegovo mišljenje jeste negativno, ali ono se broji, postoji, tu je. I sad je samo na nama da vidimo šta ću da uradim s tim. A ja u stand-up komediji se trudim i moje kolege da primećujemo negativne stvari i da pokušavamo da od njih napravimo nešto pozitivno, da ih upakujemo nekako drugačije. Jer kad se već broji, daj da uradim nešto. Evo, ja sam, na primjer, od gunđanja mog komšije napravio uvod za govor, što je već donekle korisno. Komšija bi se vjerojatno naljutio, koji je mali, da ne pokušavaš više od mog gunđanja da napraviš ništa korisno. Ljudi mi često kažu, lako je tebi da se zezaš i da budeš pozitivan, imaš posao. Radiš ono što voliš. Lako je tebi, to je najlakše izgovoriti. I ja sad da sretnem minera u rudniku, ja bih rekao, je prijatelju, lako je tebi. I ti malo puckaš onim dinamitom, moja je muka najveća. Ljudi uvek, i često i ne iz loše namere, nekim svojim razmišljanjem i nekim svojim mišljenjem, ti omalovaže ono što ti radiš. 1000 puta posle nastupa mi je prišao momak ili devojka ili čovek i kažu, e, super je meni ovo, ja ovo radim svaki dan. Ja bih ovo totalno mogao da se bavim s ovim, ali me smara to da pričam pred publikom, ali ja to svaki dan radim. To je kao da ja priđem ovim momcima što su napravili aplikaciju, pomažu ljudima koji ne vide boje da ih vide pomoću zvukova, da kažem, e, super je to, ali ja to radim svaki dan. Ja to svaki dan radim, ja čitam babi titlove na turskoj seriji. To je kad se izlaže, to je više manje to. Uvijek je nekom drugom lako. A da li je lako baviti se stand-up komedijom, disciplinom koja nije ni postojala do pre 7 godina u Srbiji? Da li je to baš lako? Ljudi uglavnom još nemaju pojma ni šta je stand-up komedija u Srbiji. Neki koji znaju nešto o tome, znaju zbog velikih hollywoodskih zvezda koje su pre velike filmske karijere bili stand-up komičari. Ne znam, Eddie Murphy. Znate još nekoliko? Kako? Steve Martin. Ko? Robin Williams, eto. I Robin Williams je nedavno izvršio samoubistvo i onda su ljudi saznali novo o stand-up komediji. Novine su to naravno prenele u najnegativnijem mogućem ambalaži. Ispadao smo svi stand-up komičari depresivne samoubice. Mama me 3 puta dnevno zove da vidi da li sam živ. Pre neki dan sam otišao na pijacu, ženi da kupim štrik za veš, pijačni prodavac mi 25 minuta držao motivacioni govor. Biće u redu, uvek ima izlaz, druže, izdrži. Trebali bi mediji da se pozabave time da se njihovo mišljenje broji i da na kraju ima neki rezultat nakon svega toga. Dakle, u svetu stand-up komedije u ovoj formi i pod ovim imenom kojim ja pokušavam da se bavim postoji već 100 godina. U Srbiji postoji, rekao sam, već 7 godina. I zašto je sad meni lako da se time bavim? Nije baš da je moj deda držao komičarsku radnju, pa ostavio mom tati, pa ja sad nasledio i uživam u plodovima njihovog rada. Nekako kad kažu lako je tebi, kao da se to sve desilo, moj posao koji volim mimo mog htenja i mimo mog ikakvog truda. Nije baš, rekao sam već, da je pre 7 godina nastala stand-up komedija ovde, nije baš da sam kao klinac koji možda ima neke talente za to da se bavi time, mogao da mašta kao mali, da se bavi jednog dana nečim što uopšte ne postoji u njegovoj državi. Nisam mogao u školi da zavolim stand-up komediju dok nam učiteljica objašnjava kako da napišemo foru, kako na kraju da poentiramo s punchline-om, šta je one-liner, šta je storytelling. Pa ako mi se to baš svidi, onda idem dalje, upišem srednju komičarsku. I onda kad vidim da mi to baš ide, onda idem dalje na usavršavanje na komičarski fakultet i onda budem baš car. To nije baš tako. A da ne pričam o tome da neke osobine koje su bitne za komičara ne prolaze baš najbolje u školi. Brbljivost, radoznalost, samovoljnost,
U školi te uče uvek da ima dva puta, najčešće, tačno i netačno. A u duhu komičara uvek traži neki treći put koji bi možda bio zanimljiviji. I sad u školi, pošto nisam imao ništa što me posebno interesovalo da se uhvatim sad za nešto i da to učim, da kažem, sad ću da učim matematiku, bit ću inženjer neki jednog dana. Ne, ja sam štrpko od svega pomalo i sada imam neko znanje, takozvano kviz znanje. Znam, često u šali kažem, o svemu dovoljno za pijani razgovor, a premalo za tresnu karijeru. Ja sam, i sve to pokušavam da prikrijem humorom. Naprimjer, ne znam, evo sad o tenisu, spomenuje kolega tenis, ja pojma nemam o tenisu ništa. Kad se gleda tenis u društvu, svi se razbacuju slice, backhand, forehand, ja pojma nemam, ja gledam, ja sam onaj lik što kaže, gleda one dečake kako skupljaju loptice i gledam i kaže, ovo bi labradori bolje radili. Spomenuo sam tačno i netačno u školi. I nikad u školi nije postojalo tačno, ali malo drugačije. A ja sam voleo baš tako, tačno, ali malo drugačije, da ja nađem svoj put do nekog rezultata. Sjećate se onih tekstualnih zadataka iz matematike? Ja se sjećate, ja stižu u školu. A, dobro, dobro. I sad je bio zadatak, Mile je krenuo u 12 sati u školu od kuće, do škole mu treba 2 sata, ukoliko sati je Mile stigao u školu. Druga deca koja su napisala onako kako učiteljica smatrala da treba se napiše, su izračunali i napisali Mile stigao u 2 sata u školu. Ja sam napisao ispod tekst. Mile je krenuo u 12, usput sreo drugare, igrao fudbal, taj dan nije ni bio u školi uopšte. I dobijem jedan. A realno sam bio u pravu. Prvo ja znam Mileta. Tajni. Taj nije volao školu, više volao fudbal. Drugo, mi živimo u Sremskoj Mitrovici. Kuda Mile 2 sata išao u školu? Da išao preko Vukovara, da su ga s drogom zaustavili, stigao bi ranije. Mitrovicu s kraja na kraj pređeš za 15 minuta, ako ti zabodu sekiru leđa i vuku te dva dobermana u nazad. Kuda išao 2 sata? I zašto se dobio keca, nek mi neko objasni. I onda sam shvatio jednu stvar. Pošto za stand-up komediju nisam imao tu neku polaznu tačku iz škole, da se iškolujem i da me neko nauči, morao sam da pođem od sebe. A to je uvek teško. U stand-up komediji si sam na sceni, kao što vidite. I tu sam i vi me procenjujete. Ako ja ne krenem od sebe, vi svakako hoćete, onda je bolje da ja krenem, da budem bar korak ispred vas. A ljudi ne vole da krenu od sebe. Evo, na primjer, u Sremskoj Mitrovici postoje ljudi koji svaki dan kukaju i jauču kako u Sremskoj Mitrovici ne postoji bioskop. A bioskop je postojao i sad više ne postoji, jer niko nije išao u njega. Moj tata svaki dan psuje putare i arlauče kako nisu dobro zakrpljeni putevi, a ne primeti da on 2 godine vozi automobil i daje žmigavac pomoću šrafcigara. A da ne pričam o maminim pupoljcima od 40 godina, žive s mamom i tatom, sedi po ceo dan za kompjuterom, u majici nisam ginekolog, ali mogu da pogledam, krade od komšija wireless da na forumu napiše da je Dinkić lopov. Pođi od sebe, majstore. Znate šta je problem? Kad polaziš od sebe, onda polaziš od minusa. Krećeš iz minusa, jer ako si normalan čovjek, i ako kreneš realno da se sagledaš, i ako si normalan, ne postoje šanse da će ti se svideti ono što primetiš tamo. Ja kad sam počeo da se analiziram, ja ljudi moji, dobro, stvarno nisam otišao po štrik. Prvo, ja sam toliko lenj. Malo falilo da odustanem od analize koliko sam lenj. Kad su me zvali, Srki, da li bi učestvovao na konferenciji, preko bi, rekao, to ja malo ispričam ovu svoju uigranu rutinu, stand-up, završim to i doviđenja, prijatno. Kada je super, napiši govor, šta radim? Moraš da napišeš govor, jo. Pa koliko, 18 minuta, što 18 minuta? Pa neko kraće ikad bio, pa dobro, bilo ljudi 5 minuta, kude je 5 minuta, 2 i čao. Toliko sam lenj da verovatno negde u Panami na nekom drvetu leži onaj lenjivac, gleda dokumentarac o meni na Discoveryju i pita se kako je ovaj čovjek živ uopšte, nije mi jasno kako je ovaj čovjek dogurao do 30 godina. Drugo što uvek radim, tražim izgovore. Uvek u svemu tražim izgovore. Kad su me pozvali za govor, rekao sam, ja ne znam da ću stići, imam malo dete. To je odličan izgovor za sve. Malo dete je najbolji izgovor na svetu. Osim za pitanje zašto ti je dete zapušteno, onda imam malo dete, nije dobar izgovor. Na kraju ću se ispostaviti da imam dete sam da bi imao izgovor da ne radim neke stvari. I treće, uvek idem linijom manjeg otpora. Uvek. I još kao klinac, sećam se kad su me dovodili na priredbe za Deda Mraza, i onda pre mene bio neki dečak i Deda Mraz ga pita, šta ti znaš da uradiš? Kaže, ja znam da imitiram žabu, kre. I dobi paketić. Ja došao, šta ti znaš? Ja sam gluvo, nema žaba, daj paketić i da se rastajemo kao prijatelj. I tako, kad izanaliziraš sebe lepo,
shvatiš da jedino što sam mogao da uradim sa svim tim osobinama i da uradim korisno je da ih upakujem u stand-up materijal. I mnogi me pitaju, pa šta je dobro, šta si sad uradio? Kako šta sam uradio? Zaposlio sam jednog čoveka, čoveče. To je za jednog čoveka više nego ovi što obećavaju da će zaposliti. I to sam zaposlio čoveka s takvim osobinama. Zar ne? Znači, ipak sam od nečeg negativnog, samo sam mu malo promenio ugao i napravio sam nešto pozitivno. I to me naučila stand-up komedija. Naučila te tri stvari koje sam možda kroz govor sad pominjao. Pazi kako iznosiš mišljenje i kako ga pakuješ, jer se broj uvek ima neki rezultat. Druga stvar je, kreni uvek od sebe. I treća stvar, ako nešto izgleda loše, samo malo promeniš ugao i možeš da dobiješ potpuno drugu sliku od toga što vidiš. Evo, sad neko sigurno od vas može da kaže, e dobro, ovo i nije bilo baš neki govor. Ali onda promeniš ugao i kažeš, pa dobro, bar nije dugo trajalo. I baš mi se sad igra s Labradorom i Lopticama. Hvala vam puno, moje više se brojim. Samo da vidite još jedan primjer, izvinjavam se što menjam koncept. Postoji još jedan primjer koliko su mišljenja različite u stvari. Nedavno sam dobio dete, spomenuo sam ga, i moja žena je držala to malo, nezaštićeno stvorenje u rukama i gledala me ovako pravo u oči i kaže, Srđane, ovo je najlepši trenutak koji čovjek može da doživi u životu. I ja stvarno plačem. Jer te njene reči, Srđane, ovo je najlepši trenutak koji čovjek može da doživi u životu, su mene navele na razmišljanje, čoveče, pa moja žena se ne seća Đorđevićeve trojke protiv Hrvata, ovo što... Ajde, čao.